uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu Đ. Ovo je slovo Đ. Đ, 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 Đ. Đ je prvo slovo u reči đak. Đ, đak. Dž, džungla. Dž, džemper. Ovo je dž, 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 ovo je dž. Slovo dž, ovo je dž, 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 ovo je dž. Slovo dž. Dž je 7. slovo abecede. Kada izgovaramo glas Đ, gornji deo jezika stavimo gore na nepce, a donji deo spustimo ovde i kažemo Đ. Đ. Ovo je Đ, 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 ovo je Đ. Slovo Đ, ovo je Đ, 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 ovo je Đ. Slovo Đ. Ovo je štampano veliko slovo Đ. Ovako izgleda štampano malo slovo Đ. Ovo je pisano veliko slovo Đ. A ovako izgleda pisano malo slovo Đ. Ovo je Đ, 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 ovo je Đ. Slovo Đ, ovo je Đ. Đ, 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 ovo je Đ. Slovo Đ. Možeš li da prepoznaš slovo Đ u ovim rečima? Odžak, udžerica, fildžan, odžačar. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem državu, grad i recimo planinu koja počinje na slovom Đ, a ti kaži reku, biljku ili životinju. Dakle, država, Džibuti u Africi, grad, Džakarta, glavni grad Indonezije. Planina, to je baš teško, znam. Džepska planina u Bosni. A sada je na tebe red. Napiši dole u komentaru. Čekam tvoje zanimljive odgovore. Ako vam se dopada ovaj video, klik na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.